Pozdrav, dragi pratioci kanala Balkan Paranormal. Nakon duže pauze krećemo u sezonu sa novim, istinitim, jezivim pričama. Za ovu priliku spremio sam vam 3 priče. Dakle, spremite se, krećemo sa pričama. Prva priča. Naišao sam na crnomagijski ritual. Ovaj događaj odigrao se u jednom prigradskom naselju u centralnoj Srbiji početkom 90-ih. Živeo je u tom selu sredovečni bračni par koji nije imao dece. Shodno tome, suprug je pružao gostoprimstvo omladini i tada bi se obično tokom pozne jeseni i zime kod njih u kući igrale društvene igre tipa čoveče ne ljuti se, tablić, šah, jamb i slično. Slučaj koji ću opisati desio se krajem novembra. Junak ove priče, tada 17-godišnji Dalibor, je bliži rođak čoveka u čijoj kući se tadašnja mladež okupljala. Igrao se tablić u cigarete koje su tada bile veoma tražena roba. S obzirom na to da su Dalibor i njegov partner upravo izgubili, išli su na takozvano sušenje, to jest čekali su da sljedeći par izgubi. Sat je pokazivao 23:30, a sutradan je valjalo poraniti za školu. Te je Dalibor odustao od čekanja, pozdravio se sa onima koji su ostali i krenuo kući. Krenuo je dvorištem ka kapiji, pa sokakom do glavne ulice. Tada u selu nije bilo ulične rasvete, ali bila je mesečina, a uz to Daliborova kuća udaljena je svega 30-ak metara od mesta gde se nalazio. I tako da nije osjećao nikakvu nelagodu zbog toga što sam u gluvo doba ide kući, jer nedaleko odatle nalazilo se raskršće, a na samom mestu gde se putevi račvaju stajala su 2 spomenika posvećena stradalnicima iz Drugog svjetskog rata. Iza spomenika, u malom imanju koje se nalazilo između 2 puta, nalazilo se stablo starog oraha. Na desnoj strani puta koji je vodio desno nalazili su se visoki jablani, a na levoj strani puta koji je vodio levo nalazila se visoka obala od trnja i ostruge. Većina seljana je osjećala nelagodu kada bi kasno noću prolazili tuda. Baš u trenutku kada je Isokaka trebao da kroči na glavnu ulicu i krene levo ka svojoj kući, desno od sebe čuo je nekakvo mrmljanje. Odmah je znao odakle to dolazi, sa raskršća. Osjetio je jezu i borio se s tim da ne uputi pogled na tu stranu, ali radoznalost je bila jača. Pogledao je i primetio nekakvu aktivnost. Brzo je skrenuo pogled. Bio je u pravu, zaista se tamo na raskršću nešto dešava. Uplašio se, hteo je da se vrati nazad, ali bilo ga je sramota potencijalnog zadirkivanja drugara, jer se, eto, uplašio malo mraka. Pogledao je još jednom u pravcu raskršća i tada video kompletnu sliku. 3 ženske prilike u dugoj crnoj odeći čistile su tlo metlom na samom raskršću, pa su te metle dizale ka nebu i nešto kao da su mešale i
ubadale, potom bi ponovile ritual. Za sve to vreme nešto su mrmljanjem bajale na jeziku koji Dalibor nije mogao da razazna. Već je bio ukočen od straha, jer se tada znalo ko se u selu bavi tim stvarima. Čak i da je mogao da se pomeri, plašio se da napravi bilo kakav pokret koji bi na bilo koji način odao njegovo prisustvo. Tih nekoliko sekundi bio je u pravoj, maloj agoniji. Nit da ode, nit da ostane. Krajnjom odlučnošću na prstima napravio je dug iskorak na levi bok, pa još jedan, a onda se tiho okrenuo i trkom u svega nekoliko sekundi stigao do kapije svog dvorišta. Tu noć Dalibor nikada neće zaboraviti. Druga priča. Naišao sam na crnomagijski ritual 2. Topla letnja noć u jednom sremskom selu. Raka, čovek od 50-ak godina, nije mogao zaspati od letnje usparine, pa je izašao na verandu i zapali duvan. Samo što je seo na drvenu klupu i kresnuo šibicu, začuo je glas iz susednog dvorišta. Rako, Rako, ne daš mi da radim svoj posao. Pogledao je u susedno dvorište i ugledao svoju susedu, dosta stariju ženu, kako hoda oko stabla u svom dvorištu, a iz usta izbacuje neku zelenu, skoro pa fluorescentnu tekućinu. Gledao ju je zapanjen, sa zapaljenom šibicom u ruci, sve dok ona nije dogorela do prstiju. Tada je instinktivno otresao ruku, izvadio cigaretu iz usta i vratio se u krevet, želeći da što pre zaspi i ovaj događaj pripiše lošem snu. Treća priča. Napad veštice. Ovaj događaj odigrao se u periodu između 2 svetska rata, takođe u jednom sremskom selu i takođe u letnjoj sezoni. Da stvar bude još zanimljivija, glavni akteri ove priče su Rakini roditelji. Da, baš taj Raka iz druge priče ovog videa. Kosta i Sofija. Nakon napornog celodnevnog rada na salašu, Rakini roditelji, tada mladi bračni par, u ranu večer krenuli su kući, a tamo su svojom konjskom zapregom stigli u noć. Ispregli su konje, osvežili su se, oprali i nakon večere spremali za počinak. Međutim, Kosta je imao jednu zanimljivu naviku, a ispostavit će se kasnije da je to bila rutina. Naime, Kosta je uvek bez presedana pre spavanja uzimao sa zaprege drvenu kutiju u kojoj se nalazio pribor za potkivanje konja, par potkovica i klinova, perorez i čekić, i tu kutiju ostavljao pod krevet. Sofija bi često pitala zašto se to unosi i drži pod krevetom, a Kosta bi na to odgovarao: ma ćuti, ženo, u zlu ne trebalo. Umor je učinio to da oboje brzo zaspe. Sofija se nakon nekog vremena probudila, zapravo nešto ju je probudilo. Osetila je Kostino trzanje, a potom čula i njegovo teško disanje. Pogledala je. U sobi je bilo mračno, ali je uspela da razazna
Kostinu figuru u krevetu koji kao da se bori s nekim ili nečim. Jednom rukom se držao za vrat, a drugom se rukom branio od nečega što Sofiji nije bilo vidljivo. Kosta, Kosta, uzviknula je Sofija. Probudi se. Budan sam, s mukom je odgovorio Kosta. Pa šta ti je, Kosta? Upitala je Sofija. Brzo, daj mi iz one kutije pod krevetom potkovicu, 2 klina i čekić, reče Kosta. Ali, pokušala je Sofija da razume. Ništa ne pitaj, brzo, reče Kosta. U tom trenutku je čitava stvar dobila na dinamici. To nešto što je morilo Kostu postalo je agresivnije, ali ne povodom napada na Kostu, već kao da je htelo da ode. Sad je već i Sofija mogla da oseti, a i čuje još nečije prisustvo. Demonsko disanje i vriska žene. Sofija nije mogla da vidi tog stvora, ali ga je jasno čula. Brzo je učinila ono što joj je Kosta tražio. Glas tog ženskog demona je postao još jači i još jeziviji. Kosta je već imao čekić u ruci i klin u ustima. Sofija je čula kad je Kosta promrmljao. Bog me nećeš. Sofija je vidjela da su se uloge promenile. Sad je Kosta imao kontrolu nad tim nevidljivim stvorom. U jednom trenutku začuo se udarac čekića u klin i jak vrisak. Potom još jedan klin i još jedan vrisak. Sofija je izbezumljena čitavim događajem ugledala samo crnu figuru žene bez ikakvih obrisa. Kosta ju je pustio i ta je figura samo prošla kroz mračne zidove i nestala. Upališe lampu, sedoše. Kosta je doneo vodu i šećer za oboje i rekao: da li ti je sada jasno zašto stalno unosim kutiju, misleći na kutiju sa priborom za potkivanje. Sofija, vidno šokirana, samo je klimnula glavom. Kosta je nastavio: sutra će se vidjeti ko je ovo bio. Celo selo će vidjeti ko je i šta je, reče Kosta. Tako i bi jedna dosta starija žena čitav je dan šetala selom, tamo ovamo, prolazići pored Kostine i Sofijine kuće, uz jednu bitnu stvar. Šepala je na jednu nogu, i to na onu nogu koja joj je prethodne noći potkovana. I pre nego što se odjavim, zahvalio bih svima vama koji ste ostali uz kanal Balkan Paranormal. I iskoristit ću priliku da poželim dobrodošlicu svakom ko se nakon ove epizode s pričama pretplati na kanal. Ostavite u komentarima vaše utiske povodom priča koje ste čuli. Do sljedećih priča, ja vas pozdravljam.